Poštovani gledalci, dobroveče. Vodimo vas večeras u Zavod za hitnu medicinsku pomoć u Kragujevcu. Zašto baš zavod? Zbog toga što je to specifična ustanova i naravno viši stepen organizacije kad je reč o hitnoj pomoći nego što je to u opštinama u regionu. Dobroveče vašem i našem gostu. To je Miloš Đorić, glavni medicinski tehničar u ovom zavodu, i ja bih na samom početku uz zahvalnost što ste nam omogućili da ovo sve slikamo i pričamo sa vama, da nam kažete i osnovne podatke za koje područje radi ovaj zavod i kako ste opremljeni. Pre svega, dobro večer, pozdravim vaše gledalce. Nalazimo se u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć u Kragujevcu. Ono što je bitno reći, to je da je grad Kragujevac najveći grad Šumadijskog okruga, kao što znate, i sam centar tog regiona. Prostir je sa nekih 537 km kvadratnih površine, ima 57 naseljenih mesta i 72 mesne zajednice. Tako da površina koju pokriva zavod i ukupan broj stanovnika prema popisu iz 2011. godine iznosi 180.000 ljudi. Tome treba dodati broj od 20.000 ljudi u tranzitu koji su na nekom periodu 6 do 9 meseci na stalnom boravku u Kragujevcu. Pre svega mislim na studente, srednjoškolce, sezonske radnike, poslovne ljude, kao što znate, veliki broj kompanija sa strane u Kragujevcu, pa i taj broj ljudi su potencijalno naši pacijenti, kao i svi ljudi u tranzitu. Još tom broju moramo dodati, i to se stalno izuzima iz popisa, 11.600 privremeno raseljenih lica iz Južne Srpske pokrajine Kosova i Metohije koji borave, da kažem, stalno u Kragujevcu i vode se kao naši zdravstveni osiguranici. Ono što je specifičnost rada zavoda, pre svega, znači, kod nas postoji služba za ambulantni rad u kojoj se pregledaju odrasli i deca posle 19 časova uveče. Zatim postoji služba za terenski rad, za ukazivanje hitne medicinske pomoći na terenu, i ono što su zaista neki podaci koji ukazuju u poslednjih par godina, postoji neki trend porasta naših intervencija i pregleda uopšte od preko 10% na godišnjem nivou. To je nekakav cifra, recimo 22.000 pregleda obavimo u ambulanti, 11.000 pregleda u pedijatrijskom odseku, a terena bude oko 25.000 do 27.000 godišnje. Da biste to uradili efikasno i bili svuda tamo gde je neophodno, znači na terenu, kolika je vaša ekipa, koliko zavod upošljava? Ovako, zavod upošljava 32 lekarske ekipe prema normativima. Na to treba dodati još 3 lekara koje rade u pedijatrijskom delu, 2 lekara koje rade u dispečerskom centru i 2 lekara koji su rukovodioci, dakle direktor i pomoćnik direktora. Na svaku lekarsku ekipu ide 1,5 tehničar, odnosno 1,5 vozača zbog usluga koje se ne tiču lekara koje pruža zavod. Pre svega tu mislim na transport pacijenata, da li od Kragujevca do drugih zdravstvenih centara ili na samoj teritoriji grada. Izuzetno veliki broj pacijenata koje svakodnevno vozimo na dijalizu. Dakle, to zna da bude nekih 70-80 prevoza dnevno, samo od kuće do bolnice, tako da to sve radi naša transportna služba koja je posebni odsek i u kojoj radi isključivo vozači hitne medicinske pomoći. Kako ste opremljeni? Što se tiče opreme, to stvarno mogu da se pohvalim time da smo u poslednjih par godina zaista akcenat stavili na postizanje nekih dogovora sa našim dobavljačima o nekim povoljnim cenama i kupovini zaista najsavremenije opreme. Osim one opreme za pružanje hitne medicinske pomoći, pohvalit ću se zaista tim delom opreme za edukaciju kako stanovništva, tako i studenta medicinskog fakulteta i učenika srednje medicinske škole. To je oprema koja je zaista izuzetno vredna, posebna, imaćete prilike posle vidite, predstavit će načelnica službe svaki deo opreme koji je onako posebno interesantan. A što se tiče opreme za ukazivanje hitne medicinske pomoći, pre svega imamo izuzetno dobar vozni park i tu želim da stavim akcenat na kvalitet održavanja vozila zahvaljujući pažnji vozača koji se zaista odnose prema tim vozilima kao prema svojim ličnim vozilima, zatim momcima koji rade u našoj radionici koji se trude da svaki taj auto bude u svakom trenutku sposoban za najhitniju intervenciju ili za najdalji mogući put na koji ponekad budemo angažovani, znate, i za odlazak u inostranstvo. Desi se da prevezemo nekog pacijenta, tako da taj deo priča je zaista sam za sebe posebno. Što se tiče opreme za ukazivanje hitne medicinske pomoći, veliki deo te opreme smo dobili kroz razne projekte. Sada, trenutno, posjedujemo automatske eksterne defibrilatore, zapravo monitore pacijenata kompanije ZOL, koja je ušla sa nama u jedan projekat gde se ispituje valjanost rada tog uređaja. Zaista mogu se pohvaliti time da smo uspeli, zahvaljujući tom uređaju, da uspostavimo tu takozvani STEMI mrežu, koja se tiče pacijenata sa akutnim infarktom miokarda,
da bude jasnije gledaocima o čemu se radi. Dakle, kada priključimo taj aparat na našeg pacijenta, aparat u sebi ima GSM karticu i dežurni lekar u bolnici automatski na svom monitoru računara vidi ono što vidi naš lekar na terenu, dogovaraju se o transferu pacijenta u bolnicu i tu smo uspeli da napravimo jednu kariku da tu hitnost zaista podignemo na onaj nivo koji zaslužuje. Preskačemo urgentni centar i mi tog pacijenta vozimo direktno u angiosalu. U toku ove godine se dogodilo 12 uspešnih transfera i svi su ljudi dobri. Znači, znamo da se dobro oporavljaju, sa njima smo i dalje u kontaktu i kažem, eto, urgentna medicina može da napreduje jedino u smislu kupovine vremena. Znate, mi nikad nećemo imati sanitetsko vozilo koje ide 500 km na sat na našim saobraćajnicama, ali kupovina vremena u smislu modernih tehnologija je nešto što mi pratimo, trudimo se. Trenutno smo u fazi izrade jedne aplikacije gde će osobe koje su gluvoneme ili oštećen sluh ili govor u manu moći da nas kontaktiraju našeg dispečera preko te aplikacije, dakle da dobiju pisane instrukcije o onim koracima koji su potrebni, da opišu svoje stanje, a da mi eventualno pošaljemo ekipu na njihovu adresu ili im damo samo savjet kada je to potrebno. Kakva je vaša saradnja po vašoj oceni sa susednim graničnim opštinama i posebno sa udaljenim centrima zdravstvenim, jer imate zaista široku lepezu gde morate delovati? Pa ovako, znači moram da istaknem pre svega saradnju sa ustanovama koje se nalaze na teritoriji samog grada Kragujevca. Pre svega tu mislim na klinički centar Kragujevac kao tercijalnu ustanovu u Šumadijskog regiona i na Dom zdravlja Kragujevac, a zatim na sve ove manje ustanove koje se zaista oslanjaju na nas u velikom smislu, znači u smislu saradnje, u smislu edukacije njihovih zaposlenih u našim prostorima na našoj opremi, ali i u smislu obavljanja nekih zajedničkih terena jer su prosto pozvani u situacijama kada nemaju dovoljan broj ekipa, dovoljan broj vozila, dovoljan broj zdravstvenih radnika, uopšte prosto se oslanja na nas. I mi imamo taj problem, dakle i mi nemamo dovoljan broj radnika, odnosno ono šta je obim posla i šta su normativi, ali prosto nekako lakše vam je, znate, u svakoj situaciji se zakačite za nekog ko je iznad vas, pa smo mi prosto tu te probleme rešavamo, eto da kažem, u hodu i ta saradnja je zaista na jednom predivnom nivou. Uvek smo tu da pozajmimo ako je potrebno. Neću da imenujem zdravstvene ustanove u okolini kojima smo pozajmili i šanc kragne, i daske za transport pacijenata, i nosila, i kardiološke stolice. Damo na zajam, ljudi se posluže dok ne nabave svoje, prosto da ne bi pacijenti trpili, jer mi smo tu zbog pacijenata, ne pacijenti zbog nas. To je lepo čuti i zaista su ovo mogućnosti koje, moram reći, imaju samo centri regionalni. Vi imate upravo taj status i zato ste tako dobro i opremljeni. Naravno, ne sporim i umešnost i pravilno vođenje politike u samoj ustanovi. Ali hoćete da objasnite pacijentima, to njih sigurno zanima, one koji nas prate, kako i na koji način i koliko je efikasno neko koji je u problemu, a kod kuće je i ne može da dođe u službu hitne medicinske pomoći, kako vam se javlja, kako ostvarite tu vezu? Najbitnija pozicija zapravo u čitavoj hitnoj pomoći u sistemu urgentne medicine, ja mislim u svetu, je osoba koja se javlja na hitan poziv. Dakle, primalac poziva, dispečer, to se naziva raznim imenima u raznim delovima sveta. Svejedno, kod nas je to su obično ljudi, ne obično, već zapravo uvek ljudi koji imaju dugi niz godina radnog iskustva, koji znaju da prepoznaju hitno stanje i znaju tačno šta treba da pitaju članove porodice, odnosno onoga ko poziva hitnu pomoć. U ovom delu bih zamolila načelnicu doktora Jelenu Tijanić da nam kaže pre svega šta je to što je specifikum rada ovog zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Pa eto, mi se u ovom Zavodu za hitnu medicinsku pomoć, to se doduše još uvek tako zove, ali postoji negde ideja da se to zove Zavod za urgentnu medicinu, bavimo urgentnom medicinom. Ili bi bar trebalo da se bavimo urgentnom medicinom. Sad je to uvek ono pitanje šta je za koga urgentno i zaista sad ste preko dana ovde, uveče su nam pune ambulante, jer naravno svaki problem svakom našem građaninu je urgentan, pa se bavimo naravno i virusima, prehladama, evo sad je ovo vreme tih stomačnih virusa, takođe temperatura, pa dolazi i zbog toga za hitnu medicinsku pomoć. Mi inače pacijente zbrinjavamo na terenu. Mogu da kažem da imamo 5 ekipa koje nam rade i danju i noću, s tim što nam je jedna ekipa uvek u zavodu, odnosno pokriva, da kažemo, taj ambulantni deo koji inače negde tom organizacijom i ne postoji u okviru zavoda, ali jedna ekipa nam je uvek tu za pacijente koji zakucaju na naša vrata, a kao što rekao, to se vrlo često dešava.
Jedan lekar nam je uvek pored telefona, kažemo na prijemu poziva, tako to mi interno zovemo, lekar koji odlučuje i trijažira pozive. Ja sad nemam te podatke koliko poziva imamo dnevno, ali to je zaista ogroman broj poziva za 12 sati. Mi radimo te turnuse, uvek tako negde pravimo poređenje dan, to je 12 sati od 7 ujutru do 19 časova uveče i noć od 19 časova uveče do 7 ujutru. Tako da je lekar sa tehničarem pored telefona gde odlučuje o tome da li će primiti poziv ili ne. Tu se takođe javljaju ti problemi, neko preklapanje između naše urgentne medicine i službe kućnog lečenja, jer imamo dosta poziva tih pacijenata koji su hronični pacijenti, koji zahtevaju samo terapiju bola ili neku terapiju koja nije u našem domenu, ali eto mi i za te pacijente kada možemo, mislim kada procenimo da je to potrebno, izlazimo na teren, što nam opet povećava, da kažem, taj broj terena. Takođe, ako, mislim, problemi nije, nego ono sa čim se svakodnevno suočavamo u svom radu, to je, svi su to primetili, ulice su pune raznih automobila, izgleda da su ulice postale male za saobraćaj, tako da imamo nekada problem i da se izborimo u tom špicu, da dođemo do pacijenata, ali takođe moram da primetim da poslednje dve godine, mi smo eto i kroz moje emisije, pošto ja radim medicinske emisije na našoj televiziji Kragujevac, uticali na edukaciju, tako da kažem, naših građana. Tako da u poslednje dve godine primećujemo taj trend da nam se opet sklanjaju, nađu način da propuste ekipu hitne pomoći i molimo ih da tako i nastave, evo idu nam ovi praznici, tako da će nam to eventualno biti i problem. Evo, dali ste mi šlagvort za sledeće pitanje. Radite puno na edukaciji. Po vašem mišljenju i iz vašeg iskustva dugogodišnjeg, šta je to što bi trebalo uraditi, odnosno čemu dati prioritet u delu osposobljavanja i prosvećivanja i građana i pacijenata vaših, ali i zdravstvenih radnika? Mnogo, mnogo na svemu mora da se radi. Ajde da krenemo prvo od građana. Mi smo i u okviru naših akcija krenuli u tu priču. Nastavit ćemo i ove naredne godine, to nam je plan i za 2020. To je obuka naših građana za KPR, odnosno za osnovne mere životne podrške kako bi se procenat preživljavanja u našem gradu povećao. Krenuli smo po mesnim zajednicama u obuku jer eto primetili smo, pratimo to unapređenje našeg kvaliteta i primetili smo da je vrlo mali broj lajka, da tako kažem, koji je prisutno na mestu iznenadnog srčanog zastoja započelo sa tim osnovnim merama, a ja ću da kažem evo i vašim gledocima da jedan minut odlaganja mera smanjuje šansu za preživljavanjem za cijelih 10%. Što znači da ako neko od lajka započne mere osnovne životne podrške pre dolaska naše ekipe, velike su šanse da taj čovek koji se iznenada na ulici sruši i preživi. A također smo svedoci da su sve mlađi ljudi zbog različitih komorbiteta, stresa, uslova života u kojima živimo, ti koji iznenada se sruše na ulici. Eto, krenuli smo te mere, kao i u mere šta raditi dok ne dođe hitna pomoć. Da, s tim što negde, bar ta svetska istraživanja, jer ja sam i evropski instruktor, pa pratimo i te evropske podatke, kažu da je možda kasno započeti u nekim starijim godinama, smatram i vidjet ćemo šta ćemo moći uraditi na tom polju, da bi trebalo krenuti čak od obdaništa, da prosto deca se sažive sa tim merama i da to shvate kao eto nešto normalno što bi trebalo uraditi i pružiti pomoć nekome ko ima problem i ko je pored tebe. Takođe, postoji problem, prosta stvar, to prosto zvuči, ali je problem kako pozvati hitnu pomoć. Jer ljudi koji se ne susreću sa tim urgentnim situacijama su u stresu, prosto u panici, ne umeju da nam kažu ni podatke gde se nalaze, često prijave eto, teren, kažu da se nešto dešava, spuste slušalicu, tako da ne možemo da dođemo do tih osnovnih podataka, a negde taj svetski evropski standard je da se i telefonom daju saveti ljudima koji pozovu i kojima je potrebna hitna pomoć. Ja ću evo i ovde da apelujem da prosto građani naše Srbije znaju da onaj ko je pored telefona, ko se javi na telefon, nije taj koji ide na teren. Oni misle da pozovu i da taj čovek s kim razgovaraju treba da krene, da što pre dođe do njih. Ne, ukoliko je teren prvog reda hitnosti, mi ekipu odmah šaljemo i taj koji poziva hitnu pomoć bi trebalo da ostane na vezi, da dobijemo detaljnije podatke, da eventualno damo savjet šta bi on mogao da uradi pre našeg dolaska, a isto tako i da damo informaciju ekipi sa kom opremom na teren da izađe. Moram da vas pitam i sledeće. Dogodilo se na ulici, čovek leži,
žena sa svim svejedno, sugrađanin. Šta je to što možemo da uradimo, a da mu ne naškodimo? Pre svega trebamo da priđemo, da vidimo da li je taj pacijent svestan i da li uopšte komunicira sa nama. Veliki broj poziva iz naše statistike kaže da ti koji leže na ulici su obično alkoholisani. Znači, to nije osoba koja se iznenada srušila, jer ukoliko dođe do iznenadnog srčanog zastoja, obično je svedok tu koji vidi trenutak kada neko pada. Ta osoba može da ima raznih problema, ali pre svega treba prići osobi i pokušati komunikaciju sa tom osobom. Ukoliko osoba ne odgovara, diše, potrebno je ostati pored nje i pozvati našu službu, odnosno službu hitne pomoći, bilo u kom gradu da se nalazi. Ja ću, kad smo već kod poziva, pre nego što nastavim ovu priču, broj 194 ima problem u zemlji Srbiji. Ide se na taj broj 112 kako bi ušli u evropske standarde, ali, na primjer, Aranđelovac zove 194 i dobija našu službu. Vaš broj telefona u Aranđelovcu je 715-700, to sam zapamtila jer često zovu. Još ako se poklopi da imamo iste ulice, može da se desi da naša ekipa pogrešno ode na teren u Kragujevcu, a nekome je potrebna pomoć u Aranđelovcu. Znači, taj ko poziva hitnu pomoć treba da proveri da li je dobio hitnu pomoć koju poziva. Mi se inače javljamo sa hitna pomoć Kragujevac, ali u slučaju da se neko tako ne javi, uvek da provere da li su na pravoj adresi. Jer se dešava da nas i Kuršumlija dobije. Prosto se prebaci na najbliži telefon 194. Ukoliko je osoba, znači, svesna, nije bez svesti je i diše, pozvati hitnu pomoć, objasniti o čemu se radi i dobiće instrukciju ukoliko nisu obučeni da tu osobu stave, kako mi to zovemo, u sigurni bočni položaj, dobiće instrukcije šta dalje da rade. Ukoliko osoba ne diše, treba započeti sa merama osnovne životne podrške, odnosno postaviti osobu na leđa i krenuti sa kompresijama grudnog koša. Sad, to je malo teško objasniti telefonom, ali se može objasniti. Opet je to stvar koja bi trebalo da se vežba. Ja moram da kažem da svi koji polažu za vozačku dozvolu prolaze te osnovne mere životne podrške, zaustavljanje krvarenja i sve te osnovne mere, pa se negde postavlja pitanje zašto ne započinju mere osnovne životne podrške, radit ćemo i to istraživanje. Jer ako su već obučeni, trebalo bi započeti sa onim što su učili na tim kursevima za polaganje za prvu pomoć. Koliko su efikasni, ako tako mogu da kažem, te prve metode koje se primene dok ne dođe služba hitne medicinske pomoći. Jer u procentima, na primer, od 100 pacijenata koji su dobili pomoć, takvu pomoć dok nije stigla služba hitne medicinske pomoći, koliko je preživljavanje? Naša statistika, ako govorimo o iznenadnom srčanom zastoju, govori, jer pratili smo Eureka projekat na nivou Srbije, mali su podaci koje možemo da poredimo. Jer na 100 iznenadnih srčanih zastoja, na primjer, dvoje ili troje osoba je započelo mere osnovne životne podrške. I veći su procenti preživljavanja. I znači da to ukazuje na to da nismo dovoljno obučeni i da ne znamo i da ne poznajemo osnovne mere. Možda ih i poznajemo, ali ih ne primenjujemo. To jeste poenta, zato što u svim evropskim zemljama sa tim merama i, da kažem, obukama se započinje ranije, jer ljudski život je zaista vredan i naše ruke, to jeste poenta te evropske kampanje, naše ruke mogu spasiti život, zato su potrebne samo ruke i malo dobre volje da priđemo, da pokažemo ljudskost i da damo šansu tom čoveku koji se iznenada ispred nas na ulici srušio da preživi. A kažem, naši podaci su još uvek mali da bi mogli da ih poredimo. Poređenja kažu da zaista to ne primenjamo koliko bi trebalo, ali svetski podaci, evropski podaci pokazuju da je procenat preživljavanja zaista veći ukoliko se sa merama započne u prvom minutu, odnosno u trenutku kada je došlo do srčanog zastoja. Vi ste ovde u zavodu odlično opremljeni što se tiče edukacije i osposobljavanja. Hoćete nam reći šta je to što imate, što drugi nemaju i pre svega što nemaju službe hitne medicinske pomoći u gradovima? Ja ne znam šta oni tačno imaju, šta nemaju. Mnoge službe smo obilazili. Nemaju su opremu. Ono što je problem u celoj Srbiji, a to je neki zastareli protokol koliko ekipa dolazi na koji broj stanovnika. Tako da po tim protokolima propisanim od strane ministarstva iz nekog prošlog vremena, broji se jedna ekipa na broj stanovnika. Svima je problem to. Ja znam da vi u Aranđelovcu imate jednu ekipu koja noću izlazi na teren,
što je zaista malo za jedan grad kao što je Aranđelovac i mnogo je teško raditi u tim uslovima, ljudi to ne shvataju, ja shvatam i jasno mi je da je svakom je njegov problem najveći, ali ukoliko se njih 50 javi sa svojim problemima, zaista je teško jednom lekaru da odluči da li će poslati ekipu, da li će on poći ostaviti ambulantu bez lekara i onda čitamo različite natpise po novinama, desilo se ovo ono, prosto zbog tih zastarelih protokola po kojima se meri broj ekipa. To je to. Mi imamo apsolutno svu opremu i radili smo na tome i radimo zaista na edukaciji. Imamo posebne, da kažem, posebne odeljenja koje se edukacijom bave. Vi ste upravo u mojoj kancelariji načelnika službe hitne pomoći gde se edukacije vrše. Ovde je puno lutaka, manekena, gde mi svakodnevno vežbamo, primenjujemo te evropske protokole i imamo zaista svu neophodnu opremu. Hoćete samo da malo detaljnije objasnite gledalcima zapravo ko dolazi na edukaciju ovde? Na našu edukaciju radimo i tu edukaciju, da kažem, lajka. Radimo edukaciju za vozače, radimo edukaciju za zaposlene, jer i ustanove su dužne da imaju jednu osobu koja je zadužena za mere prve pomoći. Naravno, da kažem, laici građani mogu da biraju gde će doći, pa i logično je, nekada biraju možda jeftinije obuke koje brže završe, ali mogu da kažem da su naše obuke zaista kvalitetne i zaista se trudimo da kroz tu obuku razgovaramo sa njima, objasnimo im i naučimo ono što je potrebno za tu osnovnu podršku, jer mi o tome ne razmišljamo, ali sutra i nekom našem najbližem može da zatreba pomoć, tako da će od nas zavisiti da li će taj neko preživjeti, ne samo osoba na ulici. Koliko časova ili, ako mogu tako da kažem, treninga, uslovno rečeno, treba da ima osoba koja nije zdravstveni radnik? To se radi po programu od, čini mi se, oko 5 sati, gde se upravo prolazi kroz te osnovne mere za zaustavljanje krvarenja, imobilizacija, kada imobilizati, kada ne prilaziti pacijentu, kada ga ne izvlačiti, kada čekati hitnu pomoć i ono što je najvažnije u svemu tome, kako započeti sa kompresijama grudnog koša, kako dati te, kažemo, spasilačke udahe i to se vežba na lutkama, manekenima, sa pomoćnom opremom, zavijaju, previjaju, imobilišu i imaju neki osnov da to mogu da primene. S tim što opet se vraćamo na statistiku, jer je sada medicina zasnovana na dokazima koju pratimo, negde statistika kaže da već za 6 meseci, ukoliko se te mere ne vežbaju, one se zaborave. Pa bi trebalo možda nakon te neke obuke raditi taj refresh nakon određenog perioda. Ali mislim da je poenta krenuti od najmlađih, prosto im usaditi u vaspitanje to kao nešto normalno što bi mogli da nastave i čime bi mogli da se bave celog života. Po ovome što ste rekli, a mislim da ćete deliti i moje mišljenje, jer sam čula više mesta i od više ljudi, i struke i van struke, bi bilo korisno uvesti zdravstveno obrazovanje u škole. Ja mislim da bi to bilo neophodno. Postoji to građansko, postoji i veronauka, moglo bi i zdravstveno da bude možda kao deo obaveznog vaspitanja gde bi se sa tom dečicom razgovaralo, svemu objasnilo im se, jer opet neke stvari se uče od najranijeg uzrasta. Vi se ovde bavite pitanjima urgentne medicine, ali znamo da je preveniranje stanja i bolesti osnov za sve, za dug život, za kvalitetan život. Susrećete se sa različitim strukturama ljudi, odlazite. Šta mislite uopšte? Da li se kod nas bar poštuje taj minimum potrebe da se vodi računa o zdravlju dok ga imamo? Ja mislim da u našoj zemlji nema sredine. Da idemo u krajnost ili uopšte o tome ne vodimo računa ili preterano o tome vodimo računa, pa prosto u moru silnih informacija ne možemo više da znamo šta je to zdravo, kako bi trebalo se ponašati, šta bi trebalo raditi. Ne želim da me niko pogrešno shvati, ali svi se danas bave nekom zdravim načinom života, zdravom ishranom, svi savetuju. Tako da ta grupa ljudi koja želi da brine o svom zdravlju trebalo bi da vidi od koga prima savete i ko je taj ko savetuje. Jer sad more, kažem, informacije na internetu, te slanina je sad zdrava, sutra dan nije, te bi trebalo raditi ovo ono. I onda ako se previše udubimo u to,
odnosno na tu drugu stranu gde od svih silnih informacija, što ja kažem, mi smo pod stresom šta uraditi, pa nam je još gore. A, s druge strane, imamo i ove druge koji uopšte ne vode računa o svom zdravlju, o svom vaspitanju i to prosto se oni hvale. Ja nisam bio kod doktora 20 godina. Lepo, ali to uopšte nije dobro. I stalno citiram starog profesora na mom fakultetu koji kaže auto mora godišnje da ide na pregled kada ga registrujemo, zašto čovek ne bi. Znači, bar jednom godišnje bi trebalo raditi te obavezne sistematske preglede. Znam da je Dom zdravlja krenuo i u pozivanje sugrađana da se jave za obavezne sistematske preglede i tu odziv uopšte nije veliki. U drugim zemljama postoji zakon gde moraju da se jave i ukoliko se ne jave, bit će kažnjeni, novčano kažnjeni, čak u nekim zemljama i odvedeni u zatvor. Moramo da vodimo računa o sebi i, kažem, ta grupa se ne javlja lekaru osim kad im nešto zafali, što uopšte nije dobro. Kako vi kao načelnica službe hitne medicinske pomoći vidite ovaj zavod u 2020. U 2020. ovaj zavod vidim u nastavku onoga što smo sve uradili. To smo malo prepočeli oko edukacije laika. Mi radimo svakodnevne, da kažem, svakodnevne edukacije naših zaposlenih. Koristimo, pa eto, ja sam, kao što rekao, taj evropski instruktor i pratim te evropske protokole, tako da sam to donela u ovaj naš zavod. Koristimo opremu, primenjujemo te protokole, vežbamo ih, kao što vidite ovde su lutke, vežbamo protokole, prolazimo kroz slučajeve i zaista smo, da kažem, uvežbali naše timove i koristimo najsavremeniju moguću opremu koju u skladu sa materijalnom situacijom možemo da nabavimo. Moram da kažem da nam grad zaista izlazi u susret. Evo sad smo dobili dva nova vozila od grada, 5 putničkih vozila i zaista imamo dobru saradnju i razumeju naše potrebe da bi, eto, radili u korist naših sugrađana. To nije sad reklama, prosto zaista imamo jednu dobru saradnju. Vidim nastavak toga što smo već započeli i ono čime ćemo morati da se bavimo, ne samo mi u zavodu ćemo svakako sa tim početi, ali cijela Srbija se time mora baviti. Ja sam, evo, početkom novembra i bila na edukaciji, da kažem, edukaciji u Turskoj u vezi sa masovnim nesrećama i katastrofama. Evo, skoro nam se Albanija desila, nesreće se dešavaju i to kažu obično petkom popodne kada pada kiša i počinje mrak, odnosno kada nismo spremni. Tako da, eto, i u planu za 2020. koju upravo sada radimo, to da moramo da se bavimo masovnim nesrećama, da vidimo ko je zašta zadužen. Upravo sam zakazala i sastanak sa Centrom za vanredne situacije, da vidimo šta je čija odgovornost, kakav je zakon u vezi sa tim i da prosto budemo spremni, daj Bože da nam se nikad ništa ne dogodi, ali da mi taj trenutak dočekamo spremni. Mi smo u Kragujevcu imali Mednu, čuli ste, vojna fabrika koja, možemo da kažemo, je bila masovna nesreća, to smo uspeli da zbrinemo, ali uvek sve može bolje i eto, to će biti plan pored ovih ostalih za 2020. godinu, da mi budemo spremni, pa da Bog da nam se ništa ne dogodi. Evo, meni ostaje da vas zamolim, ako smatrate da bi to bilo ovom prilikom uputno, da nam demonstrirate jednu lutku, odnosno jednu intervenciju nas laika u određenoj situaciji kada osoba leži na tlu i ima srčani udar. I evo, sad ćemo da pokažemo šta radimo ukoliko je osoba ispred nas pala i nismo sigurni šta se sa njom dešava. Pre nego što uopšte priđemo toj osobi, važno je da proverimo da li smo mi bezbedni, da nismo negde na ulici, da nije saobraćaj, da nismo ugroženi od neke vatre, vode, dima, nečega. Tek kad smo sigurni da smo bezbedni, kleknemo pored unesrećenog na kolena i prvo proveravamo stanje svesti. Tako što stavimo ruke na ramena, blago prodrmamo i pitamo da li ste dobro. Da li ste dobro? Da li ste dobro? Ukoliko nema odgovora, smatramo da je osoba bez svesti i moramo da proverimo da li diše. To ćemo uraditi tako što koren jedne šake stavimo na čelo, dva prsta druge ruke na koštani deo brade, a onda sinhronim pokretom zabacimo glavu, podignemo bradu. Naše uvo stavimo iznad nosa i usta unesrećenog i proveravamo da li osoba diše tako što koristimo metodu gledam, slušam, osjećam. Gledamo da li se odiže grudni koš, slušamo da li postoji neki šum disanja i osjećamo dah na svom obrazu. Otvaranje disanog puta i provera disanja ne bi trebalo da traje duže od 10 sekundi. Ukoliko osoba ne diše, važno je da pozovemo hitnu pomoć.
S obzirom da svi sada imamo mobilne telefone, važno je što pre započeti sa kompresijama grudnog koša, pa možemo uključiti i opciju speakerfon, pa u isto vreme i započeti kompresije grudnog koša. Ako nismo baš vični u upotrebi mobilnih telefona, pozvaćemo hitnu pomoć, reći gde se nalazimo, šta se sa osobom dešava i šta mi radimo. Evo, to bi trebalo da izgleda ovako. Kava hitna pomoć Miloš Đorović je ovde, nalazim se u sali edukativnog centra, imam osobu bez svesti koja ne diše, započinjemo življavanje. Dođite što pre, to smo rekli, i započinjemo kompresije grudnog koša. Sad to Miloš nije uradio isto vreme, da bi bilo jasno, ali dok pričamo, mi smo već krenuli sa kompresijama, radimo 30 kompresija, brojimo 2 puta po 15, završavamo sa brojem 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 30. Sada, dubina kompresija bi trebala da bude 5 do 6 cm, brzina bi trebala da bude, kažemo, 100 do 120 u minuti. Ali najbolje je to zapamtiti tako da se trudimo da uradimo 2 kompresije za 1 sekundu. Važno je kako pritisnemo grudni koš, da dozvolimo da se grudni koš i vrati u prvobitni položaj. Nakon ovih 30 kompresija, opet otvaramo disajni put, kao što smo to već rekli, jedna ruka na čelo, 2 prsta na koštani deo brade, zabacimo glavu, podignemo bradu, zatvorimo nosnice palcem i kažiprstom i uduvamo taj veštački, taj spasilački udah 2 puta, ne previše, onoliko vazduha koliko imamo u svojim plućima i ne duže od 1 sekunde, upravo ovako kako ste videli. Dalje nastavljamo sa 30 kompresija i 2 udaha, sve dok ne dođe hitna pomoć, pa ona preuzme, dok osoba ne pokaže znake života, ili smo negde možda daleko pa smo se umorili, dugo to traje, a hitna pomoć ne dolazi. 1, 2. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 11. Brojimo 2 puta po 15 zato što na našem jeziku 21, 22 onemogućava da uradimo 2 kompresije u jednoj sekundi. Na nekim jezicima, na primjer engleskom, brojimo 3 puta po 10 jer 11, 12 isto traje dugo. Hvala ekipi koja je spasila život i naravno hvala na ovoj edukaciji. Ne samo da je ekipa Radio Televizije Sunce edukovana u ovom trenutku, nego je ovo bila edukacija za sve one koji nas gledaju i prate preko YouTube-a. I naravno da zamolim, doktorka, hoćete reći poruku generalnu za kraj? Naše ruke mogu spasiti život. Sad se šalimo, Miloš i ja spasili smo život ko zna koji put. Zaista nema veće sreće nego videti osobu koju ste primijenili ove mere i razgovarati sa njom. Ja mislim da se ti slažeš sa tim. Slažem se, apsolutno. Još jedan put pozovem naše gledalce da dođe i budu naši gosti u našem edukativnom centru na edukaciji koja je namenjena stanovništvu. Ova edukacija je, znači, namenjena i stanovništvu. To je prilika, nemojte propustiti, moramo učiti dok smo živi.